Dobar dan, dobri ljudi, još jedan dan, još jedan glup video koji nije glup. Jel. Master of the obvious. Ako vam neko kaže da povećate vitamine, kolin, ovo ono, sjetite se mornara Popaja. Jam. Gomila spanaca. Nikad nisu loše stvari. I naravno, setim se vitamina C. Protein vam nikad nije problem. Budite sigurni da kad odete, mislim ono, možete da pitate bilo kog lekara. Ali nemojte ga pitati koliko treba proteina da unosite, zato što će vam reći tamo nešto. Krenut će vam neku spiku o tome o čemu on ništa ne zna. Ali je čitao u novinama. Već ga pitajte, jao, aha, vi ste u bolnici, jao, treba mi specijalista za proteine. Ili treba mi specijalista za, treba mi ono delo, kao da ono imate kožno-venerično, imate ovo mesto gde vam je, su vam koje kakve bolesti, srce i sve živo. Treba da nađem, imam rođaka koji ima nedostatak proteina, pa treba da ode u bolnicu. Šta da radi? Mislim, ne postoji ni jedna bolest izazvana nedostatkom proteina, zato što ne postoji nedostatak proteina kod nikoga. Ali ako baš hoćete, nemam pojma, jedete kikiriki ili bilo šta. Mislim, i dalje će vam imati bolji odnos proteina i mesa. I svako živo biće, uključujući i biljke, ima u sebi gomilu proteina, tako da protein nikada nikome nije problem. I toga se naravno treba rešiti. A mi ćemo umeđu vremena napraviti ono čega ljudima nedostaje, vitamina C, vlakana, bolje ishrane, svega svačega, tako da će ovo da bude još očigledno jedan blesavi smoothie. Ali, ako mislite da su ovi videi blesavi, slažem se, nema nikakve potrebe da vam čovjek koji guli limun pravi video o tome, osim da vi gledate čovjeka kako guli limun i kažete, kad sam ja jeo ovako nešto dobro. Dobro u smislu ukusa i dobro u smislu da je dobro za vas. I evo, stavit ću gomilu ovih limunčeka, zato što sam eto željen da napravim neku spanac limunadu. I bit će dobro za mene, zato što svakom, znači ono, možete da se pitate šta vam nedostaje u ishrani, šta vam je bolje, šta vam je lošije. Ali viška šećera nema niko. Čak ni šećeraši. Šećeraši imaju problem sa apsorpcijom šećera, zato što su uništili svoj metabolizam šećera i inzulin time što su jeli gomilu masti. Jer kad gledate ljude, znači Kina cela je živela na šećeru, odnosno na pirinču i svemu takvom sličnom, i nikad im nije zafalilo. Nikad im nikome nije zafalilo šećera u životu. Sad ja tražim gde mi je sveta voda. Ali, evo, dodali smo i vodu. Znači, šta može biti bolje? Gomila hidratacije, gomila svega, promešat ćemo i ne može vam biti život bolje nego kada jedete smoothie. Mislim, nema šanse. E, usput mala digresija. Zero waste. Znači, ono, zero waste nikad nije zero waste, isto ko što veganima kaže, vegani ubijaju životinje, tako što, da, naravno. Mi, kada gajimo pšenicu, umjesto te pšenice da je mi pojedemo, mogu je pojesti neko drugi, mogla je tamo biti šuma i sve živo. Ali mi koristimo minimalnu količinu resursa, potrebnu za ljudsku rasu da preživi i da živi lepo, u saglasnosti sa drugim životinjama. Znači, u nekom smislu ni jelen ni srna nisu vegani, zato što, eto, evo,
Zato što jedu neku travu ili ne znam šta, što bi neko drugi mogao pojesti, pa uzime nekoj drugoj životinji hranu. Tako da ako gledate tu definiciju, to nije definicija da nikom ništa nećete skriviti, već je definicija da što manje ljudima navodite. Evo, naprijed sam ovako, iskoristio sam spanac i iskoristim kesicu, tako da će mi sad ovo biti nova kesica za smeće. Inače, tako imam, evo, već au! Sad sam se razrezao na ovaj, na čep. Ali dobro, evo, ovo mi je kesica za smeće. Kad kupim, kad kupim nešto, ovaj sok ili šta već, onda u to stavim, naguram svo smeće. Kad izlazim iz kuće, samo to lepo bacim i gotovo. Tako da, eto, možete biti malo i zero waste, ako vas to zabavlja. A sad ćemo lepo... Ovaj smoothie da pokrenemo. I naravno ljudi vole da pričaju sve i svašta o sebi, kao nisam ja, ne znam, konje da jedem travu, pa dobro, okej, okay, niste ni lav da lovite zebre i krave i tako. Vi ste primat, a primati su, ajde da kažem, majmunčići, mislim, ono, majmunčići su primati, primati nisu majmunčići, ali vrlo slično, majmunčići su vrsta primata. I svi primati, pogledajte u zoološkom vrtu, mislim, ja sam naravno protiv zooloških vrtova, ne treba zatvarati ljude koji nisu nikom ništa skrivili, pa tako ni životinje. Ali ako gledate realno, nijedan primat, svakom primatu je hrana, lišće, voće, ovo ono, mislim, nešto što je biljna hrana, što je naravno tim primatima drastično bolje za njihovo zdravlje. Isto tako i vama. Ako vi pogledate rad svog bubrega, vaš bubreg radi sa 20% kapaciteta kad ste na biljnoj ishrani. A on radi sa mnogo, mnogo više kapaciteta, sa možda i 80 ili ne znam šta, kad jedete ishranu koja nije biljna. Jer ima previše proteina, ima previše nitrogena, kako se to kaže, azota. Jednostavno sve to treba izbaciti kroz vaše bubrege u vašu mokraću i sve živo i samo se mučite bez veze. Bolje bi bilo da imam datulje, ali sasvim je okej. Limun plus spanac, malo banane, puno vode da bude onako baš dosta tečno. Evo, čak se ja vraćam na bolju ishranu, jer ono, bio sam dugo na svemu i svačemu, ali sad sam se nešto ponovo osamio i bla bla bla, tako da više, svaki put kad jedete, to je prilike da unesete lekove, znači lek je spanac, lek je bilo kakvo lišće. Aspirin uvek, kažem, je kiselina koja luči lišće kad ga žvačete. Znači ovdje ima gomila aspirina zajedno sa, ali prirodnog, ono nije ekstrahovan, u mnogo manjoj koncentraciji, plus proteina tačno onoliko koliko vam treba. U majčinom mleku ima 5% proteina, u spanaću ima manje više 5% proteina. Nizak nivo proteina, visok nivo vitamina, ugljenih hidrata, svega što vam treba, minerala. Vitamina C. Svi do jednog mesožderi na ovom svetu, svi do jednog, prave svoj vitamin C. Mačka pravi svoj vitamin C, lavovi, svi. Biljojedine prave svoj vitamin C jer ga dobijaju iz biljaka. Mislim, vi ne možete bez vitamina C u ishrani zato što ga ne pravite. A one stvari što ljudi uzimaju, kolagen i ne znam što, to vaše telo pravi. I ne možete da ga uzmete
jer je idiotski da uzmete proteinske suplemente, jer svi se proteini prvo razgrađuju i onda metabolišu. A ako slučajno neki protein prođe, a da se ne razgradi, onda ga udari imunni sistem i samo sebi stvarate imune, autoimune bolesti kao što je multiple skleroza, Hashimoto i takve stvari. Tako da, uzimanje bilo kakvog proteina kao suplementa može samo da bude štetno. Uzimanje životinskih proteina može samo da bude štetno jer će vas udarati u imunni sistem i on će imunni sistem imati budući molekulske mimikrije, znači vidjet će sličan protein, vi pojedete protein štitne žlezde kad jedete hot dogove i onda vam imunni sistem krene da uništava i vašu imunu, vašu štitnu žlezdu. Meni se ovo zaista i sviđa. A i da mi se ne sviđa, ok, možete napraviti nešto slađe, ali vremenom se čovjek navikne na sve. Vama se nije sviđalo meso kad ste ga prvi put jeli, nego ste nastavili da ga jedete i onda ok, kad ga jedete par puta, i onda se desi iskustvo da ste bili gladni i onda nakon što ste bili gladni jeli ste meso pa više niste gladni, onda se naviknete, aha, meso ubija glad i zato volim meso, mislim. Tako se bebe, deca nauče da jede meso, tako se svako nauči da jede svašta, tako da bilo šta, ako to ponovite par puta, zavolite tu hranu. Ili vaš gut microbiome, pošto imate pet puta više nerava u vašem želucu, u sistemu vašeg želučnog trakta, i nego što imate u kičmi, pet puta više. Jam. Ok, hvala što ste gledali video Čiči iz Rogače. Mene je bilo zanimljivo napraviti smoothie i pričati ovako sa vama jer nemam s kim drugim da pričam. Tako da eto, nemojte od mene uzimati savjete o tome kako da budete uspešni u vezi ili kako da imate lepu porodicu, ali kad se radi o zdravlju, uzmite čovjeka koji je zdraviji i pametniji od vas. Jata!